Ćao svima i dobrodošli na moj kanal. Danas pravim jedan fenomenalan, super brzi kolač za koji vam ne treba rerna, a ukus je savršen. Za ovaj recept bit će nam potrebno 200 g lešnika, 50 g trešanja, 10 svežih urmi i jedna kašika organskog kakaoa. Krećem sa pripremom. Prvu secku ubacujem lešnike. Želim da ih dobro usitnim, ali pazim da ih ne pretvorim u puter. Treba mi fina, hrskava tekstura. Lešnici su prava riznica zdravih masti i vitamina E, pa su savršeni za energiju i čuvaju zdravlje našeg srca. Kada sam ih lepo usitnila, lešnike vadim i ostavljam sa strane. Sada mi secko ponovo treba, ali ovog puta za voće. Prvo ubacujem sveže urme kojima sam prethodno izvadila koštice. One su tu da daju onu prirodnu, bogatu slatkoću i lepljivost. Odmah nakon njih dodajem i očišćene trešnje koje će celom kolaču dati predivnu, osvežavajuću notu. Sve zajedno dobro izmiksam dok ne dobijem kompaktnu i jednoličnu pastu. Urme su savršena prirodna zamena za beli šećer i daju energiju, dok su trešnje prepune vitamina C i odlične za imunitet. Sada prelazim na spajanje svih ovih ukusa. U veliku činiju ubacujem lešnike, dodajem jednu veliku kašiku organskog kakaoa, prvo to malo promešam kašikom, čisto da se prah lepo rasporedi po lešnicima, a onda ubacujem ovu moćnu i mirisnu smesu od urmi i trešanja. Sve ovo mesim rukom. Pogledajte samo kako se ova smesa lako povezuje. Istovremeno je i lepljiva i čvrsta, što je idealno jer lako možete da je oblikujete. Ovu smesu možete utisnuti u neki silikonski kalup, poravnati je i igrati se sa raznim oblicima. Sa druge strane, ako nemate puno vremena ili prosto želite brzu poslasticu, kuglice koje oblikujete dlanovima su fantastično rešenje i izgledaju prelepo na tanjiru. Iako je ovaj kolač napravljen od zdravih prirodnih sastojaka i nema dodatog šećera, imajte na umu da je prilično kaloričan zbog lešnika i urmi, pa je jedna ili dve kuglice sasvim dovoljne da vas zasite i zaslade. I to je to. Moj zdravi domaći kolač je spreman za posluženje. Bez šećera, bez brašna, a preukusan. Ukoliko vam je ovaj video bio koristan i ako volite ovakve brze i zdrave recepte, obavezno ostavite komentar sa vašim utiscima. Lajkujte video i zapratite moj kanal za još mnogo brzih recepata. Veliki pozdrav za sve vas i prijatno!